sva opozicijona okupljanja koje smo videli ovih dana, nažalost, nisu uspela. To je zbog toga što se okupljaju ne oko politike i programa, već se okupljaju lideri koji misle da je politika u Srbiji ako se uhvate za ručice i da će građani da glasaju za njih protiv Vučića. To se neće dogoditi. Ja ne vidim kako mogu da izađu građanima pred oči i kažu evo mi sad hoćemo opet zajedno, a mi smo se razdvojili. Mahom stranke iz Demokratske stranke koje su nastale. Ja stvarno to ne razumem i ne razumem spajanje oko toga da smo protiv Vučića. U ovoj situaciji oni se sada, čini mi se, spajaju da ne bi bila baš potpuna blamaža. Zato što je svima jasno da se nisu dogovorili. Jer ko će biti nosilac liste, koja je politika okupljanja, šta je ono oko čega se okupljaju, a ne ko su ljudi oko kojih se okupljaju. I meni je jako žao što se to tako desilo.